Želim da premkujem Dario. Dario ima jedan strah. Dario je čovjek bez straha. Ne. Dario je čovjek koji se skoro ničega ne boji u životu. I stvarno je hrabar, i jak je, i zgodan, i lep, ima lepu frizuru. Kad je Dario bio mlađi, on je radio u svinjcu. Hranio je svinje, čistio im je pup. Jednom kad je išao da nahrani svinje, on je krenuo da oboje svoju čizmu. I u čizmi mu je bio miš. Pravi miš. I ne gurnuo nogu, pipnuo je miša, miš je zaskičao, Dario je izvadio nogu i uplašio se jako. I od tada ne voli miševe i boji se da mu je miš u patici i uvijek tako gleda obuću. Međutim, sad kad živim u Beogradu, više ne gleda obuću jer nemamo miše u stanu. Ali imat ćemo miše u stanu. Oh my god, ovo je savršeno. Slušajte ovo. Wow, to je to. Oh my god. Dva miša, brate. Ja sam baš, nisam baš normalna osoba. Me zanima da li još neka žena voli tako da prankuje svog muža. Pišite mi u komentarima da se ne osjećam loše, da nisam jedina. Ja kupila sam sve sastojke. E sad pravim limunadu, jagodu, jagoda, limunadu, bez recepta. Sama ću pravim, ne znam kako. Nijem cjediljku, zaboravila sam da je. Moram ovo da izmijecam. I evo ga, ovo je gotovo. Imam Dario da dam da proba. Idem joj s frizurom. Ne mogu da verujem. Ja ti više nikad ništa neću reći u životu. Nikad više ništa, ne na moju tajnu, ne na moju traumu ti neću reći. Je li to ceo video, a? Pa za red, sam imate, vidio sam ga. Dobro, pa nisam ovu kopati. Kad si ga gurnula do kraja, ja bih gurnula. Šta si, pomisli sad? Miš. Monstru me jene. Aj, idemo u sobu jednom. Ne, pa ne bojim se ja miša, budalo jedna. Imaš novu miša. Pa znam. Ali ja se ne bojim miša. Ja. Pa nije ves, to samo imaš novu miša. Što zna kupila onda, ne? Da. Da, ne, fora, siđe. Ja te imam tebe da prankujem, ne ti mene. Hoćeš opet biceps da vežbaš u 3 ujutru? Ti bolesno. Ajde, nemoj molim te. Nemoj molim te. Šta tebe najviše nervira u životu? Guca. Mljackanje je baš loše, nemoj da mljackaš. Uf, ali loše. Šta mi je najviše? Kerem, dođi, prze. Pravo si bila, ovo me jako smara. Spavaš smrakom, čez. Priznajem, psi me nerviraju u krevetu. Zato sam ja njih izdresirao. Samo kažem je reč, odmah izađu. Napolje.
Nije. Nervira me to što ja nemam da smislim prank, što ne mogu da se osvetim, a želim to. Ali zašto ti jako loš prankom? E, ja sam već smislao prankom, što ti prankom? Ajde, prankom. Ajde. Šta je prank? Krompiru jedan. Sad živiš. Jesi žedan? Naručila si vodu, a? Za 600 dinara dve male vode. Zašto radiš? To je kao nekad sam naručila onu noć sa dve male vode. To mi je bukvalno bila najgora noć u životu. Ja sam naručila litru vode. Jesi! No. Ljudi, stigle su dve vode. Zvala se dosta za dve male vode, bar su uzela četiri. Sad su samo dve. Da. Jedna je bila 130 dinar. Ajoj! Ukupno je bilo 500 dinar. Dve male vode za 600 dinara. Šta je prank, bacaš pare, pa uzmi za pali 1000 dinara. Pa ne, sjećam se da sam to jednom uradila. Sjećam se da si mi to jednom uradila i bilo je užasno, bre. Sad je voda samo skuplja, imamo više kerova. Što sad motivisan snimaš u ponoć kad se ja legao da spavam, bret? Igramo kamen, papir, makaze. Ona? I osoba koja izgubi, lupom sad ja tebe pobedim sa kamenom. Ti možeš da istetoviraš kamen ili makaze ili čim god te pobedim. Ja ne znam. Ajde. Ne znam. Či ako pokažem makaze ti kamen, ja ti tetoviram kamen. Da. Može kamen, mi se sviđa. Kamen, papir, makaze. Zjubrej! Aaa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 
makaze. Ja. Kamen, papir, makaze. Ne. Ne. Aj sad neću razmišljati. Kamen, papir, makaze. Je moguće? Kamen, papir, makaze. Papir makaze. Ne. Yes. Makaze, moram te tetoviram. Ne, ne, možda i tetoviraš papir. Aj, dobro. Šta će biti papir kocka, no? Paper company. Dandre Mitchell. Mož. A sa želim i ja to, vrat. Moram sačekam vodu. Ano, jaj, spadlo. Boje pa će da idu uzem vodu. Ma kak. Naručao sam vodu iz Meka, jako me sramota da idem to da uzem. Ti niti... Ja nemam na mene. Sramota da idem. Moće mi da smo mi bolesni. Kako ti dosakne? Došao konflikt, dečko. Pola kjer, pola konflikt. Kod domino budala jedna. Što si lutke? Znaš te? Aj, koliko ti platim za 10 sekundi ga pustim? Buraz. Uraš 50 klikova, može. 10 sekundi me hvala ljubi. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare starring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Tristan, Tristan. Zaš sam pristao, ja, treba se moje redovne sklekuje, ja, ne. 46. 47. Ajmo kriti se, možeš ti to. 49. 50. Što to znači? Hvat liže 10 sekundi u krevetu. Stani. Hvala. Sedam. Osam. Devet. Ajde kaži, u koje daš li? Kraj. Šta se vidite imam? Hladne su vode, iste kao ono večer. Zašto kao su to neko magično večer, vrata, no basic dan. Moj, najomljeni klip na kanalu. Dobro? Najbolje vode koje su nikad popio. Lana ko led, nemoj da gutam. Znaš, ona lik što ima rekord za pijenje brzo vode. Ovo će to opravo.
Jel, nije bilo brzo, a? Nije. Znao sam. Još mi je ostalo.